bit, kaže možda, pa kada dođi sutra. Dođem kući, mislim se šta ću i kako ću i odlučim Njemačka. Izvadim oni pasoš i vizu, izljubim se sa ženom i sa sinovima i razgulim u Kugensave. I ajde se bilo je tu svašta dok dođe u Frankfurt, al drugi put. Stalno neki čuvo s brkovima za mnom. Priđe mi lijepo i ponaški me upita. Imaš li šibicu, a mene sunce obasja. Odakle si ti? Pita on mene. Reko iz Bosne. Kakve je Bosne, kaže on. Ovdje nema nikakve Bosne. Reko, ja sam je ostavio zdravu i čitavu. A si joj se nešto strefilo pa tako govoriš, kaže on. Ništa se njoj nije strefilo. Ne može se ništa strefiti onome koga nema. Znaš šta on meni kaže? Šta ti tu kaže meni Bosna i Hercegovina? Nema toga kod nas. Ma ja bi njega sad smustafio. Ja zamahnu, oni željezničar. Gdje si, kaže, Božji čoče, odati voz. Reko neka, svi su meni vozovi otišli, samo mi još jedan fali. Da se u Bosnu vratim i živu glavu donesem. Izvadim ja onu kartu i opet u Zagreb. Ama ljudi moji, meni srce vulkačko hoće da izleti iz ove moje prsa. Ama šta je? Bosna se moja približava, moja najrođenija, a pukla Bosna, sva zelena i kisla, ko potok oni bistri u planini. Gledam ja ovu ljepotu, mislim se. Gdje si čuvo s brkovima da viđaš ovu? Dođem kući, pita me žena, što se vrati, crni se očine. On meni nema Bosne, on meni nema Bosne, ama ima Bosne, ima